Беги! Бегай! Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Znači, u ovom videu idemo ovom besnom crvenom limuzinom malo na off-road, razumeš li me? Znači, jer off-road, idemo po divljine jer mi smo divlji i sve je divlje, razumeš? Znači, moraš biti divalj da bi išao u divljinu. Tako smo ja i moje vozilo divlji. Sad smo na asfalt, kao što možete vidjeti. Evo sam ja ovdje u retrovizoru. E, idemo tamo niz onaj put. Znači, gdje će stignemo, to je pitanje. I dokle ćemo stići i da li ćemo stići. Sve su to pitanja, ljudi moji. Znači, muče nas pitanja, ali kao što u svakom videu mome nas muče pitanja, rešit ćemo valjda nekada to pitanje. Bitno da sad palimo limuzinu i krećemo u akciju. Taman da upalim kola, kroz prozor otvoren mi ušla ova buba, će me izjede. Lala, lala. Begaj bre. Gdje je sad? Begaj. Begaj. Morat ću da zovem društvo za dezinfekciju i deratizaciju. Beži bre. Begaj. Nema veze, to je moj prijatelj divlji. Ide sa mnom. Idemo, bubo. Drži se čvrsto. Idemo, jurimo 30. Rupe ima koliko hoćeš, ljudi. Dobro je, za sad nije toliko loš put. Ali ko zna šta nas čeka. Gledaj ti ovo, ček da mi pokažem. Da ga namotamo ovamo, brate. Pa nek ide. Ne radi mi ruši. Gledaj ti ovo, gdje sam ja došao, ej. Lepote žive. Lepote prirode. A evo ga Jugo. A ja idem na tamo negdje, gdje ću stignem. Ko ti ga zna? Sam ušao na malo opasniji put. Opasno je, opasno. Baš je divlje. Divljamo. Lele, lele, sad prolazim pored kuće neke, a ovdje put sve iskopam. Kako li ću ja ovdje da izađem, to ne znam. Pravo da vi kažem. Ja ću se spustit nekako, kako ću da izađem. Blage vezene. Gledaj ti ovo šta je. Potok neki si lazim, be, brat. Da nešto radili, šta su? La la la. Deli ću da izbijem, ko to može znati i saznati. Wow, wow. Idemo, jurimo 30, bre. Ide gas! Ide gas! Na maks! Ono naše! Off-road sport. Off-road Jugo, razumeš li me? Šta, šta? Ovdje je bare neki. Cepim karter. O, o, o.
Kako to, brate moj? Ajmo sad preko bare. Ovdje je malo. Lala. Gdje ja upadao, brate? Lepo ovde. Kako ovde, brate moj? Ovde stajanje nema, braću. Ovde i kanali, šanci, nema šta nema. Gore pa groblje neko već, šta je ovo? Au, brate. Gdje me pa trava sputava? Če mi izjedu zmije, samo li mi stane kola ovdje. Groblje. Pogled na budućnost. Ovdje je crkva neka. Crkva Svete Petke. Dalje nećeš moći, što kažu ljudi. To je to. Ovde ako me zmija neka ne izjede, nigde neće. Dobro će da bude, ljudi. Jer ovdje je sve amo trave i sve živo, znači evo ga jugo, jugo je tu, jugo je tu, jugo ide dugo. Znači sad smo u divljinu, u načistu divljinu smo došli. Ste vidjeli kako se jugić probija, brat? Evo kamen gore, znači priroda samo natural. Znači idite ljudi malo u prirodu, u divljinu da budete malo divlji kao ja, razumeš? Znači ono da bude divljine. Jer ipak mora malo i u divljinu, ljudi, nego ovdje od ozgo može mi skoči neki poskok ili tako nešto i ja da budem gotov. Tako da, bolje ja da bežim odavde, idemo, vraćamo se istim putem. Znači, da vidimo kako ćemo proći u povratku, na ovamo smo došli nekako, ako će se vratimo, to je pitanje, znači. U znaku podrške lupite svi like, share i subscribe. Znači i ono, zapratite me na Instagramu perovićmoto, evo ga ovde, da me pratite, jer ko me prati zlo ne misli, taj nije zlomislioc. To da znate. Idemo dalje za iste pare. Lepote prirode, ljudi, lepote prirode. A ovo je pogled na budućnost. Tu ti je. Vidim, ljudi, očekujte kako se penjem na vrh onog brda sa juga. Znači, samo moram da idem s druge strane brda, jer odavde ne može da se pređe, razumeš? Tako da, sa druge strane, da ne bi bilo mane. Idemo na vrh, od ozgo ćemo da gledamo grad za neki dan, razumeš? Očekujte video i lupite zvonce da izađe vam video kad izađe, razumeš? A mi idemo da se vraćamo, da ne izjede zmije samo. Ovdje je rizično. Jeste ovdje rizično, ali kad malo sagledaš, svugdje je rizično. Znači, ti reskiraš iz kuću na ulicu kad izađeš, može da te omanda neko motorno vozilo, tako da pazite se i budite oprezni svugde gde ste. Ne samo u divljini. Karter ću i cepim, ljudi. Jednom se živi dok si mlad. Jurimo 30. Uhu.
skočimo bre ljudi. Zorimo, neće imat samo bani. Opasno. Sa juga sam zadovoljan ljudi kako ide i kako se probija kroz ovi putevi i kako izlazi. Znači, nije nešto jak, ali uskoro očekujte, znači kupujem neku malo besniju limuzinu za ovaj off-road sport. Mi šalim se, neću da kupim sportsku limuzinu, nego ću da kupim neku limuzinu baš za ovi putevi, kapirate, znači da bude ono, da budem baš off-road. Ću se upišem na Instagram Perović Moto off-road. Ali jugo se probija, znači cepa, cepa, lelelele, ovdje ću gumi izbušiti. Dobro je, dobro je. Prošli smo. Gledaj ovdje. Samo šanci neki ljudi, znači kiše kopaju, kerće me neki zede. Ja ne znam šta je ovo. Zaist. Meni mi se sve trese, i vrata, i sve živo. Lelelele. Evo da je malo bolji put. Dobro je. Prošli smo opasnosti ljudi. Do asfalta smo stigli, to je najbitnije. Znači, bitno je da smo se mi dočepali do asfalta. Neko odmori malo, znači. Znači, jugo se pregrejao. Pregrejao mi se jugo, ali bitno da smo stigli i da smo uspeli. Znači, bili smo tamo bliže do ono najviše brdo, sad smo ovdje niže, gdje smo i krenuli, evo ga jugo stoji ko puška. Nego meni, a dobro, ova rat kapna nema mi go odavno, ispala mi negdje. Ako je neko video moju rat kapnu, neka mi javi da znam gdje je, razumeš, jer ipak kvari mi izgled auta, razumeš. Dobro, šalim se malo, to je bilo to od ovog videa ljudi, znači očekujte još off-roada, svega i svačega. Pratite me na svim društvenim mrežama, a to je, napokon da mogu da pričam, znači, jugo me remeti u govoru. Očekujte neočekivano što bi se reklo. Znači, to je bilo to od ovog videa, zapratite me, like, share i subscribe. I Instagram, Perović Moto, naravno, znači kao u svakom videu što ponavljam, jer moram da ponavljam, kapirate. Jugo se probija dobro, znači ide, za sad je dobar, ali bit će bolje, znači u narednom videu očekujte da ću da se penjem na vrh ono brdo s juga, znači možda neću, mogu baš do kraj, ali ću stignem do negde, razumeš, dokle mogu da stignem, dotle ću da stignem. To je bilo to ljudi, gledamo se, čujemo se, sve najbolje, pozdrav, laku noć, ćao.